Nećeš koliko ti treba, pa neka snimi. Zašto sam budala? Da, što sam budala? Ili su budalovi što kradu? Treba Saška dede, treba dede Milan, treba dedemo mi. Evo, gledaj ti šta je rad. Pa da, pa da uskočiš neprijatelju. Šta se čudiš? Krsti se koliko hoćeš. Šta budeš glupa da ti pojede? Ne znaš kako da se odupreš. Ljudi, čim se slobodi toalet... Da. Ko je sad u kupatilu, koji kurac? Verovala. Jebem ti život. Da ti jebem. I prase, i sve. Tri pičke materi. Adriana. Koji kurac više se na ovoj priču seli? Adriana. E, hoće ova da se spremi, dušo. Kunem ti se, ne verujem šta radi. Kunem ti se. Biće se...